83. 83. Da. Ova Fiće je sa Milijom ceo život. Ceo život. Ceo život. U fabrici smo radili zajedno, penziju smo doživjeli ja i on i volimo se i poštujemo. Volimo se i poštujemo se. I bit ćemo zajedno. I bit ćemo zajedno, to je to, bravo, da. To je pravo. Podržavam ga, ispravan je, tehnički normalno prolazi, sve u redu. Bravo Milija, svaka čast. Odem na tehnički ljudi ga probu, oduševe se. Sve ispravno, neko tako i treba da bude, ja ga vozim. Ja ga vozim, da, nema šta. Koliko i troši Milija ovo? On troši negde oko 6-6,5 litra. Aha. U lokalu, a na putu 7-7,5. Pa to je lepo. I svuda ste bili zajedno? Inače, svuda smo bili, bio sam i na more s njim. Aha. U Sutomore jedne godine dok bio novi, nigde nisam imao nikakvih zastoja niti problema. Tu smo prošli odlično. Bravo. Tako da, mnogo dobro za vožnju, a i očuvam. To je naše vozilo domaće, kojega... Boljeg nema. Bolje nema. Ono je nas sve spodiglo i kuće smo s njim ponapravljali i vek proveli i u sela odlazili. Svuđe se u svaku planinu se popo, gde je Vlada Niva mogla da prođe, tu je prošao i Fića. I uz mastu banderu? Da. Dobar vozač, dobra guma i dobra ramela, uz banderu, s banderu on ide. Gazi snijeg, samo tako može biti. Bolje to. Savlađuje blato, snijeg, sve puteve savlađuje. Bravo. Ne mora da bude samo asfalt. Odlično, odlično, to je to. To je vodilo to je to. Jako prilagođeno ovaj zimskim periodom, kad su snegovi, ono, razgazava snijeg. Sva vozila se vraćaju, ne može da prođu na nekim uzbrdicama, s Fićom se prođe. Ilija, šta je ovde najlepše kada je Kragujevac u pitanju? Šta biste vi izdvojili, zbog čega ovaj grad poseban? Pa čuj, nekad je bio poseban zbog ove fabrike automobila, mnogo je sveta. Aha. Došlo i doselilo od svukud. Celo Kosovo, Bosna i... A sad je druga situacija, druge firme. Da. Strane dobro, firme. Ali ovako nešto što vas veže za grad, ne znam sada, da li je to neko posebno mesto, da li je to... Jeste, ovaj dobro park, mesto, posebno mesto. Da li je to trg, da li je to... Šta ste voljeli kad ste bili mladi, gde ste provodili vreme? Vežuje nas Šumarice, park u Šumaricama i uopšte grad, kod grad industrijski i dobar grad, dobar narod, dobro mesto, bogato. Aha, aha. Dobre pijace i sve dobro. Bravo. Evo, ovde ćemo napraviti krug da vide ljudi naše Fiće. Oranž Fića, tu je još jedna bela Fića lepa. Crveni Fićko, nema greške, motamo ga u jedno smjer. Toliko je lagan auto za vožnju, da. Toliko je prijatan, da. Toliko s njim možete šta hoćete. Vi sviđa volan kako ide, a to je sve što su prednji trapovi biksnovani i što, aha, se to redovno podmazuje i održava. Ko da ima servo, jeli? Ko da ima servo. Bravo, to je to. Jedan kolega je seo da mi prebaci auto 200-300 metra, on kaže, jo, ovaj tvoj volan ko da je otkačen. Ja dve ruke motam jedno uz... A ne, ja sam to uredio. Kad sam rešio da ga ostavim za mene do kraja, ja sam sve uradio, ili Mariju i motor uradio generalno i sve. I sad samo uživam, idem na proslave, volimo se i gladimo se i tako. Znaš kako, ovaj grad voli ovaj auto, jer to je bio, kad smo se zapošljavali, to je bio udarni auto i svi smo mi na tim motarnim trakama krenuli sa Fićom. Po 105 se radilo u jednoj smeni i 105 u drugoj. 105 Fića u jednoj smeni? Za 8 sati u jednoj smeni, 105 u drugoj. Svako dnevno je se gledilo po 210 vozila. To je bilo zakon. I svi su ga zavoljeli i... To je neverovatan broj, 105 automobila u jednoj smeni da se napravi. I vi ste se baš od 105 automobila u jednoj smeni, vi ste se baš za ovaj zalepili. Da, pa dobro, ja sam uzao jedan koji sam odabrao. Da. Pratio sam ga kroz lakirnicu da mi ga bolje zaštite. Pratio sam ga na montažu da malo bolje izregliraju trapovi i to i...
pripremio i stera auto koji svaki drugi. To je to, nema greške. I tako. Fića je jedan. Radnici ogromni, to je se radilo. Dobro smo prolazili, dobro smo bili plaćeni. Sve je teklo po jučer. Dobri uslovi rada, zaštitna oprava, celokupna, hrana, sve. Kožuha, rukavica, krema za ruke, sve. Milija, ja želim ljudima... Mjesto na nivou bila, hrana na nivou, sve je bilo. Ja želim ljudima, poslodavcima i vlasnicima firmi, fabrika, da neko o njima priča kao što vi pričate o fabrici gdje ste vi počeli da radite. Svaka čast, divno, divne reči. To je auto svih vremena. To je auto koji mnogo izdržava i odem u selo za Vega, snijeg, ostane mi negdje malo dalje kuće, nemam prilet kuće, za Vega, snijeg. Posle nedelju dana ja odem na prvi ključ u Pali. Samo čistim snijeg u Pali. Bravo. U razdiru. Ne da je bila udobna vožnja, nego inspirativna, edukativna. Kako ovaj čovjek priča o Fići i o mestu gdje je radio, ja želim svim poslodavcima i ljudima koji imaju neke fabrike, firme i ostalo, da budu tako dobri da i se o njima ovako dobro priča. Momci, mnogo vam hvala na ovom iskustvu koje ste nam pružili. Ja ne znam šta bih vam drugo rekao, osim, eto, hvala. Nadam se da vam nismo previše vremena oduzeli i eto, malo ste, što se kaže, i motore produvali i ove auspuhe i sve ostalo. Vozite kroz grad, vidim da je interesovanje izrazito veliko kada su Fiće u pitanju, jer ljudi se okreću, slikaju i sad ovo što smo prolazili, malo što smo se provozili. Milija, veliko hvala. Hvala i vama. Kako se otvara, kako se otvaraju vrata? Gore, k sebi. Ka sebi. Opa, hoćemo. E, slušajte ovo. Moramo mi, ja sam se sad zainteresovao jako. Moram doći da ja kupim Fiću. Pa da mi pomognete da nađem nekog Fiću. I onda da mi pomognete i oko delova i sve ostalo. Imamo, a? Uvek čuvamo nekog u rezervi. U rezervi, za nekog, ja? Novog, za nekog novog ljubitelja. Ali vi ga prepoznate, jel? Jeste. Šta posećujete, gdje idete? Pa idemo svud. Evo, prošle nedelje smo bili u Krupnju, ima Užice, pravi redovno. Kragujevac za Đurđevdan, to nam je prvo što počinjemo tu. Kragujevac slavi dan Đurđevdan i tu smo. Ja, Jagodina, Ćuprija. Pa kako bude to kad krenete tako na put i ako se sad skupi lupom 40 Fića i vi pičite jedan za drugim? Kako to izgleda? Kako reaguju ljudi? Mnogo lepo, ljudi reaguju, svi oduševi se, svi su oduševljeni, deca najviše, naprijed, svi sviraju.